Zdravo. Ajde, ajde, ali moj, ajde ti drži ovo. Drži, brat. Zdravo. Zdravo, drugarice. E, čao. Kako ste? Dobro. Evo, ja se trudim da vam da ulepšam dan, ovaj, da ne budem sam. Ulepšava si nam. Nemoj da nas snimam. Pa šta je, ono, sve to lepo. Kaži ti nešto, mrane. Mrane. Kaži ti nešto, mrane. Kaži ti nešto, mrane. Kaži. Neću, pa šta? Ništa. Pa bilo šta, nema veze. Ne moraš, ni, što osjećaš, to kaži. Opušteno, mrane. Ja osjećam da sam zaljubljen u nju. E, nekaj, pa to je nešto. Mrane. I ne treba se krijer ljubav, brale. Treba da se... Kaže, treba da se ono... Da se volite, ono. Ono. Šta ima veze? Šta je to loše što će neko da se voli? Pa ništa. Evo, ovi dvoje se poljubili. Stvarno, onako strastveno. Ajde za kameru, ajde za kameru. Ajde nam poljubac, brane. Živela ljubav, brane. Ja mislim da ću vam biti srećan, ono, da vam tu blokadu, tu psihološku, da pređe to u da se razvije ljubav, brane. Da se razvije ljubav, brane. Može jedan lud smek. Može? Može. Ajde. Pa mi je. Ja. Ha, ha, ha. E, ulepšali ste mi ovaj večer. I ti si meni jutra. Devojko, kako si, brane? Dobro sam. E, ne daj se. Ne daj se generacijom, brane. Kako se osjećate na Adi, ono? Na Adi. Dobro, nema veze. Greške se praštaju ako su iskrene. Na kališu, brane. E, super, ti. Evo i ove devojke nešto kao. Čekaj, ajde, da, samo da ih snimim ovako. Devojke, pozdrav, brane. Woo! Šta ti misliš o ovome, što oni prođu, a ne kažu ništa? Sramot. Brade, a mi smo živa bića. Šta mi mislite o tome? Pa, sram da ih bude. Mislite da je mnogo... A ne treba da stanu da se snime. Treba da se kazne. Da. Ne znam zašto beže od kamere. A što su sad one bolje i ženske? Nisu bolje. Što su one... Tu je sad ponos, znate, kao ponos, neću kao da pričam. I šta misliš od njih ovako kao... Pa pre svega što nisu lepe. Što nemaju poštovanje prema vama, vi ste pošten čovjek, imate svoje objave na YouTube-u, u smehu, svi pričaju o vama. To je sramota stvarno, ja bi nikad znao. Tako da, kid. E, upravo si. Tako, cijenim ja to. Nemo nikad da voliš takve žene koje ne poštuju tvoje drugare. Mrare. Zdravo, devojke. Alo, bre, kada vas pozdravite. E, viš, četiri devojke, neće se jave. Sramota. Sad su oni sad kvalitetniji ljudi od vas. Oni su sad ribe. Da, pod znakom pitanja. Pod znakom pitanja. Pa evo, hoćete još nešto, ajde, kaži slobodno. Neću. Kaži šta te boli, ono. Ništa, mene ne boli. Kaži kako se... Ja sam srećna u životu. E, to, nećemo da menjamo. Ajde, kaži nešto još nešto. Mene boli kolenčo. Mene kičma, brate. Kičma te boli. A zbog kompa, te danas sam kompa. E, jebi ga, izađi malo, brate. Da snima. Iz kompića, brate. E, ali ulepšali ste mi večer. Nisam ni znao, znaš kako kaže, ne možeš ti na silu da pričaš s nekim ako on neće. Da. Ako nema ljubavi, onda... Ajde, Kale, evo ti gosti. Obožavaj. Evo su oni tamo, možete. Ma vi ste mi tu, ono... Oni tako blenu. Pošto ko stane 20 metara, 200 metara, 200 km od mene i kako da pričam sa čovekom, jer je... Pa nikak. Nema šanse, mrene. Nema šanse, mrene. E, to je to. E, kažete to je nešto. To. Dosta. Ćao. Kažite nešto. Živjela ljubav. Ajde, spojite se ovako skup. Ovako, buranija neka. Ajde, ono, ajde neki pozdrav, nešto, ono kao. Ono kao buranija. Buranio! Ajde nešto kao nešto ovako, peace i to. Mir, brade, mir, jedi krompir, brade. Mir, brade. To, ljubav, nek se širi, brade. Uuuu.